u novoj epizodi. Šta je bilo što se desilo? Zdravo. Kako je prošao pregled? Evo, upravo sad izlazimo od doktora. Ja bih samo vodu. Šta se dešava između vas dva? Vidješ Vuk, jel? Ko? Se događa nešto sa Vukom, brate mili. Kako je ovo isleđivanje? Igre sudbine. Večeras u 20. Na prvoj.